Hvala.Na član 1. amandman je podneo poslanik Dubravko Bojić.Da li neko želi reč?Na član 1. amandman je podneo poslanik Miljan Damjanović.Da li neko želi reč?Na član 1. amandman je podneo poslanik Aleksandar Šešelj.Da li neko želi reč?Na član 1. amandman je podneo poslanik Milorad Mirčić.Da li neko želi reč?Na član 1. amandman je podneo poslanik Nemanja Šarović.Da li vi želite reč? **Nemanja Šarović** Dame i gospodo narodni poslanici, mi još uvek nismo dobili odgovore na pitanja koja smo postavili u prethodnom delu sednice, a nažalost, kao što vidimo, sada je tu još manji broj ministara, odnosno trenutno samo jedan ministar. Za svaku vladu i za svakog predsednika vlade, ako se iole razume u svoj posao i ako ga iole ozbiljno obavlja, svakako da je Zakon o budžetu najvažniji. Međutim, mi smo svi svedoci toga da je Ana Brnabić danas na konferenciji Ujedinjenih nacija o promeni klime u Poljskoj i potpuno je jasno da će njen doprinos tamo biti neuporedivo manji nego što je njena obaveza bila da danas ovde pred poslanicima i Narodnom skupštinom Republike Srbije brani budžet koji je zapravo ona kao glava vlade poslala ovde. Međutim, vi ste odabrali još jedan puta da nastavite sa nipodaštavanjem Narodne skupštine i narodnih poslanika, da nastavite sa unižavanjem onoga što bi trebalo da bude najviše predstavničko telo u Republici Srbiji i nadam se da ćete što pre moguće platiti za to cenu političku, naravno, na prvim izborima koji će doći. Međutim, ovde postavlja se još jedno pitanje. Dakle, postavlja se pitanje uvek, pored onoga ko će predlagati zakon, postavlja se i pitanje ko će ga sprovoditi. I to je pitanje na koje smo mi u nekoliko navrata i danas postavili. Pre svega, da li će u vladi Republike Srbije sedeti Rasim Ljajić. Iznete su veoma ozbiljne činjenice, veoma ozbiljne optužbe protiv njega i umesto da se time bavite na ozbiljan način, vi činite sve da skrenete temu te najvažnije diskusije u ovom trenutku. Mi smo već videli da je završni račun budžeta nešto na što apsolutno ne treba računati, a ako se uzme u obzir i kakvi ljudi tu sede, onda zaista morate priznati da sa pravom izražavamo veliku sumnju prema onome što ste dostavili i predložili kao budžet. Na član 1. amandman je podneo poslanik Sreto Perić. Izvolite. Zakon o doprinosima za obavezno socijalno osiguranje je zakon koji je materijalne prirode i on je regulisao ko su obveznici, ko su subjekti po ovom zakonu. Ovaj zakon o centralnom registru je znači jedan zakon tehničke prirode koji bi dalje trebao da na najbolji način, kad je u pitanju Ministarstvo finansija i Poreska uprava, kontroliše plaćanja doprinosa. Ja sam već ranije rekao da je to nešto što je i potpuno normalno, ali šta, gospodine ministre, vi činite da bi bio obuhvat veći, a da bi se smanjile obaveze? Ne činite zapravo ništa i možda bi bilo i dobro da vi prestanete zapošljavati toliko koliko ste do sada. Naravno, nemamo mi ništa protiv. Naprotiv, suština jeste da se što veći broj građana Srbije zaposli, ali postavlja se pitanje gde se oni zapošljavaju, ono kad vi pričate o smanjenju stope nezaposlenosti. Koliko se zaposlilo u Srbiji, a koliko je otišlo negde u inostranstvo? Pa kao što sad pojedine lokalne samouprave, jer su propustile period u poslednje dve ili tri decenije, da grade seoske puteve. I sad to pokušavaju da učine da bi zadržale neko stanovništvo na tim područjima, međutim, oni više nemaju tamo koga da zadrži. A vi i dalje ostavljate na snazi zakon o ograničenju zapošljavanja, ali to je ograničenju zapošljavanja mladih i stručnih. A uopšte se nije ograničilo zapošljavanje odani pripadnika političkih stranaka koje su na vlasti. Ali od ovog centralnog registra mnogo važnije pitanje i za građane Srbije i za nas i Srpske radikalne stranke jeste to odnos vlade prema nacionalnom pitanju. Jer nedopustivo je da potpredsednik vlade i dalje daje punu podršku onom ko, eto, Đuđa ili Đuđević i Sulejmanu Ugljaninu
a postoje informacije da je poslanik Sulejmana Ugljanina dobio od Rasima Ljajića 100.000 evra da bi zastupao ovde njegove interese. Da, da, drage kolege, on mi je rekao, nije mi pokazao novac, nisam učestvovao u brojanju, ali rekao je skoro kad sam ga pitao otkud onakve informacije, kaže ja sam za to dobio 100.000 evra. Mi bi trebali mnogo više da se bavimo tim pitanjima nego nekim od koje građani Srbije nemaju nikakve koristi. Na član 1 amandman je podneo Tomislav Ljubenović. Hvala, predsedavajuća. U ime poslaničke grupe Srpske radikalne stranke podneo sam amandman na član 1 predloga zakona o centralnom registru obaveznog socijalnog osiguranja. Članom 1 definiše se osnivanje i delatnost centralnog registra i Srpska radikalna stranka je mišljenje da je u tekstu zakona neophodno precizno definisano samog predmeta zakona. Kao što sam već rekao, prilikom obrazlaganja prethodnog amandmana, sada se usvaja potpuno nov zakon, a prethodni je donet 2010. godine, u vreme kada je ministar rada i socijalne politike bio Rasim Ljajić. Članom 30. zakona bilo je definisano da nadzor nad sprovođenjem ovog zakona i propisa donetih za njegovo sprovođenje, kao i nadzor nad radom centralnog registra, vrši ministarstvo nadležno za socijalnu politiku. Izmenama i dopunama pomenutog zakona koji su izvršeni 2014. godine, definisano je u članu 29b da nadzor nad sprovođenjem ovog zakona i propisa donetih za njegovo sprovođenje, kao i nadzor nad radom centralnog registra, vrši ministarstvo nadležno za poslove finansija. Zaključak koji se nedvosmisleno nameće jeste da su prethodna i sadašnja vlast u Republici Srbiji činile ogromne ustupke Rasimu Ljajiću. U vreme kada je on bio ministar, tadašnja vlast je morala da mu poveri vršenje nadzora nad radom centralnog registra. Njegovim odlaskom na funkciju ministra za trgovinu i turizam, telekomunikacije, vršenje nadzora nad centralnim registrom prelazi u ministarstvo finansija. Sadašnja vlast takođe čini ogroman ustupak Rasimu Ljajiću, dopuštajući mu da još uvek bude ministar u vladi nakon poznatih dešavanja prilikom izbora za nacionalne savete i veze sa Sulejmanom Ugljaninom. Hvala. Na član 1 amandman je podneo poslanik Nikola Savić. Da li želi reč? Na član 1 amandman je podnela poslanica Aleksandra Belačić. Da li neko želi reč? Tokom pripreme za ovu raspravu informisala sam se o radu portala Reci ne radu na crno, na kome građani mogu da provere da li su prijavljeni i na koji iznos ih je poslodavac prijavio, što je odlična stvar, a takođe je dobro da imamo centralni registar obveznika obaveznog socijalnog osiguranja, jer se na taj način olakšava poslodavcima prijava radnika. Međutim, nijedan od ovih portala ne rešava problem suštinski, a činjenica je da je položaj radnika u Srbiji izuzetno loš, mada bolji nego za vreme prethodnih režima koji su sproveli pljačkašku privatizaciju. Trenutno čak 350 građana Srbije radi za minimalac i svi ti građani će zbog niskih dohodaka koje trenutno imaju ostvariti pravo na mizerne penzije kojima neće moći da se prehrane i da kupe lekove. I svi ti ljudi biće prinuđeni u starijem životnom dobu da se okrenu sivoj ili crnoj ekonomiji kako bi preživeli. Ali problem nisu samo minimalci, već i činjenica da mnogi poslodavci ne prijavljuju radnike, te da mnogi pribegavaju tome da radnike prijavljuju na minimalce, a da im razliku do pune plate daju na ruke kako bi uštedili. Ovim sistemom zloupotreba bogate gazde i tajkuni postaju još bogatiji, a građani sve siromašniji. I to je problem koji morate da rešite. Rešit ćete ga pre svega tako što ćete ovo pitanje urediti zakonski, tako da odgovaraju tajkuni i poslodavci koji ne prijavljuju građane, a ne građani koji su prinuđeni da rade na crno. Isto tako, veoma je važno da u sastavu Vlade Republike Srbije ne sede ljudi koji krše zakone, a jedan od njih je i ministar trgovine i telekomunikacija i aktuelni potpredsednik vlade Rasim Ljajić. Zbog činjenice, mi smo ovde obavestili ministra policije o našim saznanjima, a on je predsedniku Srpske radikalne stranke odgovorio da nema saznanja da je Rasim Ljajić narkodiler. I to je istina, Rasim Ljajić nije... Amandman, amandman, amandman. Amandman,
aman zaman stvar. Dobro, u obzirom da u vladi imate ne narkodilera, nego narkobosa, očekujemo da ga iz vlade izbacite. Hvala vam. Na član 1 amandman je podnela poslanica Marijana Maraš. Da li želi reč neko? Izvolite. Zahvaljujem, predsedavajuća. Ja sam podnela amandman na član 1 predloga zakona i predloženim amandmanom precizira se i proširuje krug lica koji imaju odgovarajući odnos sa centralnim registrom obaveznog socijalnog osiguranja, tako što se pored drugih pravnih subjekata dodaju fizička lica sa preduzetničkim statusom. Ovom dopunom i preciziranjem proširuju se krug lica koja moraju biti obuhvaćena poslovima koji spadaju u delatnost centralnog registra obaveznog socijalnog osiguranja. S obzirom na veliki broj preduzetnika i poljoprivrednika, kao i činjenicu da preduzetnici i poljoprivrednici imaju zakonom utvrđena prava i obaveze, neophodno je da budu sistematizovani u predloženim zakonu na jasan, precizan i prepoznatljiv način. To je bila suština predloženog amandmana koji nije prihvaćen, a ja ću iskoristiti, pošto danas tokom čitave rasprave svi su malo skretali sa teme, pa da i ja iskoristim da kažem da je još jedna zemlja povukla priznanje takozvane države Kosovo, da su to Solomonska ostrva i da je to, i ja to želim da pohvalim, vlada nastavlja sa radom i zaista mislim da ovo nije velika zloupotreba predsednice. Zahvaljujem. Hvala vam svakako. Na član 1 amandman je podnela poslanica Stefana Miladinović. Da li neko želi reč po ovom amandmanu? Na član 1 amandman je podnela poslanik Neđo Jovanović. Da li neko želi reč? Na član 1 amandman je podnela poslanik dr. Dragan Vesović. Da li vi želite reč? Hvala, gospođo predsedavajuća. Gospodine ministre, naravno, kao i nešto što sam ja već sviko za ove dve godine, svaki amandman koji predložimo, pa sa ove strane, pa bez obzira da li je smislen ili nije, naravno svaki je po poslovniku i to nikad nisam sporio, biva odbijen. Ja bih volao da vas pitam, ministre, vas i vaše saradnike, da li znate vi u čemu je moj amandman? U čemu je razlika između člana zakona i ovoga što sam ja predložio? To vas pitam iz prostog razloga, jer ne znam da li je uopšte iko to i čitao. Znate, ja sam konsultovao ljude koji su u toj struci u vezi čega se ova zamena ovde radi, inače radi se o jednoj jezičkoj zameni, i oni kažu da sam ja u pravu. Lažu nas mnogi u ovoj državi, ali nije to problem, gospodine ministre, što možda vi to niste pročitali. Problem je što ste, kada ste obrazlagali zakone, prvo obrazložili budžet, a budžet je četvrta tačka dnevnog reda. I problem je što mi nećemo moći o budžetu da pričamo, a na taj način nećemo moći da saznamo da li je on dobar ili nije dobar. I sve je po poslovniku i sve je po onako kako ova knjiga nalaže, ali nije po čojstvu, to sam pričao, a niste bili tada kada sam pričao u petak, izašli ste da ne može opozicija ništa da kaže o budžetu, a kažemo svi da je to najvažniji zakon koji se donosi. Da, možemo u okviru onog vremena, ali ne možemo amandmanski, što je cilj amandmana, da probamo nešto da korigujemo, popravimo ili da dobijemo objašnjenje zašto nam to nije u redu. Hvala. Zahvaljam. Hoćete vi, ministar? Samo ako mi dozvolite. Hvala lepo, uvaženi poslanici. Dakle, amandman koji ste podneli se ne prihvata iz razloga što je nejasno na koji način predložena izmena veznika, što se smatra pravno tehničkom redakcijom teksta, može doprineti postizanju ciljeva koji su definisani izmenama ovih zakona. Dakle, radi se o pravno tehničkoj redakciji koja može da se izmeni u toku pravno tehničke redakcije i nema veze sa ciljima koji su definisani zakonom. Hvala puno. Na član 1 amandman je podneo poslanik Boško Obradović. Da li neko želi reč? Na član 1 amandman je podnela poslanica Marija Njušević. Da li vi želite reč? Da, zahvaljujem. Dakle, ovim zakonom koji je prvi na dnevnom redu i objedinjen sa 62
preostale tačke dnevnog reda, bavi se obaveznim socijalnim osiguranjem i to bi nekom površnom posmatraču moglo i da znači da država brine o zaposlenima i da brine o obaveznom socijalnom osiguranju, a mi, nažalost, zato što nećemo moći da raspravljamo o budžetu onako kako to zaslužuje i Narodna skupština i građani, možemo samo da pretpostavljamo da li vi zapravo želite da osigurate punjenje budžeta, a s tim u vezi takođe pozivam sve i građane Republike Srbije i stručnu javnost i sve zainteresovane da i u narednim mesecima isprate najavljene aukcije emitovanja državnih obveznica, jer smo početkom 2018. mogli da se uverimo koliko se država još dodatno zadužila i kako zapravo ovaj režim puni budžet. Dakle, kad kažete obavezno socijalno osiguranje, to nažalost u vašem slučaju ne znači brigu o zaposlenima, brigu o radnicima, jer to svakog dana vidimo i u praksi, vidimo kako se završavaju, kako se završava sudbina svih zaposlenih u stranim kompanijama koje su dobile subvencije, ali nisu i kontrolisane od strane države, pa ti zaposleni završavaju na ulici. Ja se bojim da je i ovaj zakon samo jedan vaš marifetluk, a to ćemo ubrzo videti u praksi. I samo da dodam da, eto, vašom odlukom, odlukom vladajuće stranke, na ovoj sednici po svakoj tački dnevnog reda, po svakom zakonu imamo otprilike po 20 sekundi mogućnosti da raspravljamo, pa tako i o najvažnijoj tački o budžetu. Vašom odlukom. To je vaše lice. Hvala. Po amandmanu, Bogradović. Poštovani građani Srbije, ja bih želeo da podržim ovaj amandman koleginice Marije Janjušević iz prostog razloga što je on napravljen po svim standardima kako se podnose amandmani Srpske napredne stranke. Dakle, ideja za amandman Srpske napredne stranke jeste da se pojede vreme opoziciji za razgovor o ključnim aktuelnim temama, da se hvali Aleksandar Vučić i da se hvali dostignuća vlade, a da se onemogući rasprava, primjera radi, o ceni maline ove godine, ili o ceni goriva ove godine, ili o pljački penzionera za 850 miliona evra za 4 godine. Ili o tome kako trenutno Aleksandar Vučić tajno pregovara o Kosovu i Metohiji sa Arnoldom Žanom, francuskim obaveštajcem i ličnim prijateljem Hašima Tačija, o tome kako će dati i Preševo i Bujanovac samo da bi ostao još 4 godine na vlasti, plus da prizna celo nezavisno Kosovo i omogući Kosovu ulazak u Ujedinjene nacije. Dakle, hoću da vam kažem šta je poenta vaše priče. Vi predlažete amandmane da biste onemogućili govor opoziciji o ovim ključnim temama. Na kraju povučete vaše amandmane i ne glasate za sobstvene amandmane, da ne bi, jer su naravno besmisleni. Mi tvrdimo da su besmisleni, vi dokazujete da su besmisleni time što ih povučete. A zašto vi to sve radite? Iz veoma jednostavnog razloga. Da se ne bi čula istina za skupštinskom govornicom o ključnim temama koje danas bole građane Srbije. Kako mamama uzimate po novom zakonu o finansijskoj podršci porodica na decom kad odu na porodijsko njihove pare? Kako ste, dakle, oteli seljacima subvencije i smanjili ih sa 14.000 na 4.000? Kako smo jedina država u Evropi koja ne regresira dizel gorivo za poljoprivrednike? Kako imamo najskuplje gorivo u Evropi? O tome ovde ne može da se govori zato što vi dajete vaše besmislene i fantomske amandmane koji treba da spreče opoziciju da se čuje reč istine o tome u kakvom režimu mi živimo. Da ne bi moglo da se čuje ko su oni koji su premlatili i pokušali ubistvo Borka Stefanovića u Kruševcu. Zašto još uvek imamo samo njihove inicijale i ne znamo njihove imena? Ko su njihovi nalogodavci? Da li su članovi Srpske napredne stranke? Da li ih je poslao neko iz Srpske napredne stranke da se obračunaju sa onima kojima vi lepite etikete izdajnika, nasilnika i lopova? Dakle, to su teme koje moraju da se čuju ovde u Domu Narodne skupštine Republike Srbije. Ko je pokušao da ubije Borka Stefanovića? To je tema o kojoj mi treba da razgovaramo. Ko tajno pregovara o Kosovo i Metohiji i priprema izdaju Kosova i Metohije i priznanje nezavisnosti i daje pored Kosova i Metohije još i Preševo i Bujanovac
samo da bi ostao još 4 godine na vlasti. Pa znamo ko je to. Aleksandar Vučić, veliki prijatelj Edija Rame koji stvara veliku Albaniju, veliki prijatelj Ramuša Haradinaja, Hašima Tačija, ratnih zločinaca i terorista, veliki prijatelj Billa Clintona i Tonija Blaira, veliki zločinaca. Dakle, to je Aleksandar Vučić. O tome vi ne dozvoljavate da se ovde govori i mislite da ćete nas učutkati i da ćete sprečiti ovih 385 lažnih amandmana koje ste predali da se o svemu ovome govori. Pa nećete sprečiti. Zato što ovde postoji opozicija, zato što se mi vas ne plašimo. Ako ste mislili da prebijete Borka Stefanovića pa da vas se uplašimo, niste nas uplašili. Još više ste nas motivisali da budemo hrabri i istrajni do pada Aleksandra Vučića sa vlasti. Aleksandar Martinović, izvolite. Da li ste se javili po amandmanu ili po repu amandmanu? Amandmanu. Pa niste vi tako loši, gospodine koordinatore. Doduše, malo ste u koaliciji sa ovima što su opljačkali Srbiju, što su je upropastili u političkom i ekonomskom smislu. U koaliciji ste sa onima koji su pokušali da zakucaju ekser na mrtvački sanduk koji je trebalo da se zove Kosovo i Metohija, ali relativno ste mladi. Ja mislim da ćete se popraviti. Samo izbegavajte ova novembarska i decembarska kupanja, vidim da to loše utiče na vaše zdravlje. Ima jedan monah koji leči takve kao što ste vi jednom specifičnom metodom, pa probajte kod njega da odete, mislim da se manastir zove Crna reka. Možda vam to pomogne. Ali ima nešto drugo što ja hoću da kažem. Ovde je, dakle, na delu otvoreni front svih mogućih unutrašnjih i spoljnih neprijatelja Srbije u momentu kada Srbija bije tešku borbu za svoj narod na Kosovu i Metohiji. Ako mi kažete da je slučajno to što su u Narodnu skupštinu ušli poslanici koji skoro 3 godine u Skupštinu nisu ušli, nego su ušli baš danas, da nam pričaju o tome kako mi hoćemo da izdamo Kosovo i Metohiju, kako crtamo neke granice, kako ćemo nekome da dajemo Preševo i Bujanovac, ja mislim da to nije slučajno. Dakle, u pitanju je, ja ću to danas da kažem ako treba i 100 puta, u pitanju je otvoreni pakt protiv Srbije. Kao što je bio pakt protiv Srbije i 2000. godine. Vi ste, na kraju krajeva, setite se vaših priča o Miloševiću kao velikom kriminalcu, o iznošenju para na Kipar, kako je opljačkao privredu, kako je ubio ovog, kako je ubio onog. I šta se na kraju ispostavilo? Ajde malo da se podsjetimo tih vremena. Mira Marković je kriva zato što je bila podstrekač u krivičnom delu da neka njena sekretarica dobije jednosoban stan u Beogradu. To je sve što je dosovska vlast uspela da iskopa o tom velikom kriminalu Slobodana Miloševića. Nemam nikakve velike simpatije prema politici Slobodana Miloševića, ali hoću da vam kažem, ovde je u pitanju ista matrica. Ovde narod treba ubediti, to treba da ga ubede, ja znam da je to težak posao, to treba da urade ljudi koji su dobili 3, 4, 6% glasova na izborima. Ovde treba narod ubediti da se u Srbiji ništa nije promenilo, da je Aleksandar Vučić u stvari drugi Slobodan Milošević, a da je Srpska napredna stranka druga socijalistička partija Srbije. I da sad treba demokratiju, pravdu, ekonomski boljitak da nam donesu Dragan Đilas, Vuk Jeremić, njegov koordinator i svi oni koji su bili na vlasti od 2000. do 2012. godine. Oni koji su isisali svaki život iz Srbije i u ekonomskom i u biološkom smislu. Sad su svi nagomili. Neki su i ovde fizički prisutni u sali. Svi su ovde. I Boško Obradović, i Zoran Živković, i Dušan Petrović. Ovde se pričalo o tome
gospođa Gojković kaže, sa jedne liste Srpske napredne stranke, kaže imate više poslaničkih grupa. Ovde imate Narodnu stranku Vuka Jeremića, koja ima dve poslaničke grupe. Ima poslanike u dve poslaničke grupe, uopšte nije učestvovao na izborima. I onda nam oni govore o tome kako treba da izgleda demokratija, kako treba da izgleda parlamentarizam i kako je sve ovo što mi radimo, kako su naši amandmani fantomski i kako mi od Skupštine pravimo cirkus. Vi hoćete da uradite isto ono što ste uradili 5. oktobra, samo ste slabi. Samo ste slabi. Ono što mene zanima, kažite mi šta su vam rekli ti vaši strani mentori, šta su vam rekli Englezi, šta su vam rekli Amerikanci, koji scenario sad treba da primenite pa da srušite čoveka koji ima podršku 60% građana Srbije? Nema više Džo Bageriste. Gde vam je onaj Maki Arsenijević, to je molotovljevim koktelima palio ovu zgradu? Morate nešto novo da smislite. Ali niste odmakli mnogo u tim vašim inovacijama. Ista vam je matrica. Nema slobode, nema demokratije, nema slobode štampe. Koje god novine da otvorite, iz njih iskaču takozvani lideri opozicije. Upalite neke televizije 24 časa. Najgore moguće propagande, ne samo protiv Aleksandra Vučića, protiv države Srbije. Ja odgovorno tvrdim, televizija N1 vodi goru propagandu nego što to radi Hrvatska radio televizija. I svi su se udružili protiv Aleksandra Vučića. Eno u Zagrebu štampaju knjigu, kaže 100 godina srbijanskog terora u Hrvatskoj. Na naslovnoj stranici te knjige kralj Aleksandar Karađorđević, Svetozar Pribićević i Aleksandar Vučić. Znači, ista je matrica. Svuda je ista priča. I u Zagrebu, i u Prištini, nažalost, evo i ovde u Beogradu. Ne valja Aleksandar Vučić, treba da ga sklonimo. Zašto? Pa ne odgovara nam jaka Srbija. Treba nam ona invalidna, ona bogaljasta Srbija koju su vodili Boris Tadić, Zoran Živković, Dušan Petrović, Vuk Jeremić, Dragan Đilas. Ta Srbija nam treba. Srbija koja nema ekonomsku snagu, Srbija koja nema svoju vojsku, Srbija koja nema svoje dostojanstvo. Nama takva Srbija treba. Nama ne treba Srbija sa jakom ekonomijom. Nama ne treba Srbija sa jakom vojskom. Nama treba slaba Srbija. I to je stara kominternovska teza koju su preuzeli i ovi obojeni komunisti u Novom DOS-u. Kaže, što slabija Srbija, to stabilni Balkan. I zato treba srušiti Aleksandra Vučića. Zbog toga ste se vi udružili. Kakav drugi vi interes imate? Kakvu ideju? Stalno pričate, ne možemo da dođemo do reči, ne možemo da kažemo naše ideje. Pa koje su vam ideje? Ideje su, mrzimo Vučića, mrzimo njegovog brata, trebamo pobiti celu familiju. To su vam ideje. Ajde, kažite mi jednu vašu političku ideju, jednu ekonomsku ideju. Sem da je ekonomska ideja, ajde da dođemo u Vladičin Han i da zatvorimo fabriku koju je Vučić prethodni dan otvorio. To vam je politika. Kažete, mi smo za Kosovo i Metohiju. A onda dođete u Skupštinu i kažete, e, onaj je Aleksandar Vučić, on je izdajnik zato što hoće da gradi autoput Niš, Merdare, Priština. Pa čije su Merdare? Pa čije je Priština? Za vas nisu srpski. I onda vi kažete, Aleksandar Vučić hoće nešto da izda. Pa nema toga što u ovoj državi vi već niste izdali. Nema toga. I jedino što umete da radite, to je da služite srpskim neprijateljima. Govorite isto što i oni. Vaša retorika se ne razlikuje ni za jotu od retorike koja se čuje u Zagrebu, koja se čuje u Sarajevu, koja se čuje u Prištini. Krivi su Srbi za sve zlo koje se desilo tokom 90. godina i kriv je danas Aleksandar Vučić zbog toga što je navodno Balkan nestabilan. Hajde da srušimo Aleksandra Vučića, pa ćemo onda imati stabilan Balkan. Pa su onda pronašli u suštini raspalu demokratsku stranku, podeljenu na sastavne delove koji su dali novo ime, Savez za Srbiju. Jer šta je drugo, Dragan Đilas, Vuk Jeremić, Dušan Petrović, Zoran Živković, da se mi mnogo ne lažemo,
i da se ne pravimo da smo mala deca. To je raspala Demokratska stranka. E sad neko pokušava od te raspale Demokratske stranke da napravi neku novu političku snagu koja treba da bude alternativa Aleksandru Vučiću. Ja vam kažem, 5. oktobar da reprizirate ponovo nećete moći. Neće vam građani Srbije dozvoliti. Pa neće vam dozvoliti ovde poslanici Srpske napredne stranke koji sede. Vas se niko ne plaši. Ja znam šta su vaše ideje. Ne možemo da pobedimo Vučića na izborima pa da ga pobedimo na ulici. Nema više ulice. Možete da ga pobedite jedino tako što ćete dobiti više glasova od Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke. Ali morate mnogo da radite. Nije dovoljno samo da mrzite nekoga. Morate mnogo da radite. I mi smo ponosni na politiku koju Aleksandar Vučić vodi. Koordinator kaže danas, crta neke granice da da Preševo i Bujanovac. Aleksandar Vučić je danas vodio teške i mukotrpne razgovore sa evropskim komesarom Johannesom Hanom da se pomogne srpskom narodu na Kosovu i Metohiji da se ukinu sulude i besmislene takse od 100% na proizvode iz centralne Srbije. Nije govorio ni o kakvim mapama i ni o kakvom iscrtavanju granice. I dok mi pomažemo srpskom narodu, šta vi radite? Vi hoćete da dodatno destabilizujete Srbiju. I to vam je zadatak. Ja vas ponovo pitam, evo otvoreno vas pitam, vi koji tvrdite za nas da smo izdajnici, šta su vam na tim sastancima rekli Englezi i Amerikanci? Oni su eksperti u rušenju režima koji im nisu po volji. Koji je novi recept? Kažite mi, šta su vam rekli Englezi? Oni su majstori u zakulisnim igrama. Još od 27. marta pa na ovamo. Ništa dobro nam nisu doneli. Možda su izmislili neki novi recept kako da pobedite čoveka koji uživa 60% podrške građana. Ko je tukao Borka Stefanovića? Tukli ga mi iz Srpske napredne stranke. Pa ko je? Gde je tučen Borko Stefanović? U Kruševcu? Pa tamo za njega niko nije ni čuo. Za Borka Stefanovića sa kojim sam ja studirao u Novom Sadu. Niko nije čuo u Novom Sadu, a ne u Kruševcu. Čovjek ima podršku 0 na poslednjim izborima. Na poslednjim izborima imao je podršku Levica Srbije 0,1%. I kao je, sad je neko tukao iz Srpske napredne stranke Borka Stefanovića, velikog lidera opozicije. Pa vi sami sebi kažete vi. Vi ste ko austrijski car Franjo Josif. Kad je proglašavao aneksiju Bosne i Hercegovine, kaže mi Franjo Josif. Kaže, e, mi lideri. Čega ste vi lideri? Kojih strančica? Pola vas ne postoji u istraživanjima javnog mnenja. Koji ste vi crni lideri? Koga vi predvodite? Ali super, ako ste vi lideri u vašim očima, nemam ništa protiv toga. Ali nemojte da mislite da su građani Srbije slepi i da ne vide šta je po sredi. Pokušavate za interese stranih sila da destabilizujete državu Srbiju, da urušite interese srpskog naroda. I za to je neko dobio novac. Kao što je neko dobio novac i 5. oktobra 2000. godine. I isti je scenario kao od 5. oktobra 2000. godine. Malo su se promenili neki igrači, neki su doduše stari, ima i novih, ali je matrica ostala ista. Samo morate, gospodo, da nađete drugog Slobodana Miloševića. Aleksandar Vučić nije Slobodan Milošević. Aleksandar Vučić nije neko ko je blizu ili tu negde oko 50%. Aleksandar Vučić sam na svoje ime i prezime osvaja preko 60% građana Srbije. I to je muka vaša koju vi ne znate kako da rešite. Pa onda izmišljate, onda lažete, onda se služite svim mogućim sredstvima protiv sopstvene države. Ali mi ćemo kod svakog amandmana da raskrinkavamo ono što mislimo da je šteta za državu Srbiju. I nećemo dozvoliti da od parlamenta pravite arenu u kome će se izvoditi najžešći mogući napad i po Srbiji i po građanima Srbije. Mi nemamo više vremena za gubljenje. Srbija treba da ide napred. Onaj ko nije shvatio da je 2012. godina bila pre 6 godina, on nema šta da traži u politici. Ovo je Srbija koja ima rast bruto društvenog proizvoda od 4,5%. Ovo je Srbija koja je uspela za 4 godine da smanji nezaposlenost na 11%. Ovo je Srbija koja ponovo ima snažnu vojsku.
Ovo je ponovo Srbija koja može da ubedi nekoga u svetu da povuče priznanje Kosova i Metohije. Koga ste vi uspeli da ubedite? Niste uspeli da ubedite nikoga. U vreme kada su Kosovo i Metohija proglasili nezavisnost, vaš Boris Tadić je pobegao u Rumuniju i proterali ste kao dokaz vrhunske hrabrosti posle 6 meseci crnogorskog i makedonskog ambasadora. Znači, sve je već viđeno. Sve što je neki engleski ili neki američki um mogao da smisli, mi smo sve već videli. Moraju malo više da razmišljaju, moraju malo više da vas motivišu, moraju malo da rade na vašoj edukaciji, morate malo manje da budete neprepoznatljivi, suviše se prepoznatljivi. Sve ovo je već viđeno, sve ovo je vrlo jeftino. Sve ovo su građani Srbije mogli da vide 5. oktobra 2000. godine. Ali 5. oktobar zaboravite. Bio, prošlo i ne ponovilo se. Poslovnik. Hvala, predsedavajuća. Pa, smatram da je povređen član 107 koji govori o dostojanstvu prilikom obraćanja poslanika u Narodnoj skupštini. Neću da komentarišem to što 15 minuta prethodni govornik, a dobije reč po amandmanu, nijednu jedinu reč o amandmanu nije rekao, nego je vređao poslanike opozicije. Ali javio se zato što je na početku svog izlaganja preporučio kolegi gospodinu Obradoviću da ide da se leči na način na koji su se lečili štićenici u manastiru Crna Reka. Da vas podsetim, u manastiru Crna Reka su lečeni tako što su udarani motkom po glavi. Pa je, nažalost, jedan od njih tako i preminuo od štićenika. I da li je to dozvoljeno obraćanje u parlamentu Srbije? Da li je to ono što vi radite poslanicima opozicije u parlamentu već 2,5 godine, crtajući mete na svakome od nas, nazivajući nas izdajnicima, ljudima koji rade protiv interesa svoje zemlje, što je bila suština svih prethodnih 15 minuta, na koje vi niste reagovali? I otvorene pretnje koje se ovde, znači, upućuju da ćemo i mi dobiti motku po glavi, kao što je dobio naš bivši kolega, gospodin Borislav Stefanović. I vi niste reagovali, i ja zato reklamiram ovu povredu poslovnika i tražim od vas da reagujete na pozive nasiljem u ovom parlamentu. Nemate pravo da ćutite, nemate pravo da očekujete od nas da ćemo da ćutimo. Nećemo ćutati više na pozive na nasilje koji se svakodnevno u ovom parlamentu već 2,5 godine upućuju prema predstavnicima opozicije. Poslaniče, kao što znate, mislim da ste bili u sali i fizički i duhovno i da ste čuli diskusiju poslanika o amandmanu Marije Janjušević, gospodina Obradovića, koji je sam rekao da je ovo besmisleni amandman i onda je nastavio da govori to što je rekao. Veze nije imalo sa amandmanom. I niste tražili da reaguje. Tu se možemo složiti. Dopalo vam se. Lepo je bilo da govori i da poziva na linč predsednika države, na njegovog brata, da je on ovakav, da su oni ovakvi. To je sve lepo i ugodno vašem uhu. Naravno da sam dozvolila poslaniku da govori amandmanu na isti način i da kaže da on kao poslanik, u skladu sa pravima ustavnim u ovoj državi, da slobodno govorimo, da kaže šta misli o delovanju određenih poslanika i političkih partija, a koje za sebe kažu da su opozicije. Ja ne znam ko jeste, ko nije, nisam ja tu da sudim, ali je to izrekao svoj politički stav. Poziv na linč, ne znam gde ste vi to čuli i videli. Zaista ne znam. Zaista ne znam. I ako vi tražite da ja sankcionišem jedne poslanike, da drugima prećutim, ja onda očigledno da. I da slušam stalno kako me neko vređa i dobacuje mi i tako dalje. Čim nešto kažem, a imam valjda prava da kažem i ja nešto, u svoju odbranu. Tako je, poslanice. Tako je, poslanice. Samo napred. Ja stvarno ne znam ko je to
od mojih prethodnika drugačije vodio sednice, osim kad je ovde bilo jednoglasje. Kad se nešto malo opozicije plašilo vladajuće većine koja je bila ogromna u ovom parlamentu i gde su se izbacivale čitave poslaničke grupe iz parlamenta. Tako biti neće i neće se izbacivati poslaničke grupe u, naravno, ovom sazivu parlamenta. Za budućnost ne mogu da garantujem, jer možda ćete vi imati većinu, pa ćete onda opet izbacivati poslanike, a ovde ima svedoka iz tog vremena. Nemojte stalno da držite lekcije o demokratiji kad to nije bilo tako, kad ste imali vladajuću većinu, a pogledajte sada kako izgleda sednica. Ne mogu da se izborim kao predsednik za to da pričamo o amandmanima. Jedino to poslovnik prepoznaje. Neko radi bukvalno ko šta hoće u ovom parlamentu. Imenom i prezimenom, ali ništa pežorativno. Ništa. I onda kad ne dam, onda kaže poslovnik. Ja ću shvatiti ove vaše poslovničke primedbe kao diskusiju o amandmanima jednako Boško Obradoviću Martinoviću. Pa znam da ste rekli da, ali ne mogu da vam dam mikrofon jer mi je pun mi je sistem. Ne želite. Znači, Marko Đurišić ne želi ovog puta da se glasa o povredi poslovnika. Marinika Tepić. Ali kako da vam dam reč sad, kad je ovo sve puno? Ajde. Pa verujem. Zahvaljujem i reklamiram član 108 predsjednice, po kojem ste duži da se starate o redu na sednici Narodne skupštine. U kontinuitetu, još od pre podneva, naročito u poslednjih nekoliko minuta, vi uporno svojim komentarima stvarate nered na ovoj sednici. Vaša obaveza jeste da date obrazloženje kada neko od koleginice ili kolega reklamira poslovnik, ali ne na način da vi ulazite u deljenje lekcija nama. Vi treba da se izjasnite o tome da li smatrate da ste prekršili poslovnik ili ne, a ne da nama delite lekcije, ne da nastavite da nas vređate, ne da tumačite šta su poslanici pre toga hteli ili nisu hteli da kažu. To nije vaš posao i to ne treba da činite, jer zaista jeste generator nereda na ovoj sednici, a samim tim što ste takođe u toku izlaganja Aleksandra Martinovića dopustili i propustili da reagujete da na nastavak poziva na linč na Borka Stefanovića, kome je on ne samo uputio kritike, nego se šegačio sa njegovom profesionalnom ili studijskom prošlošću, na što je dobio veliki aplauz svojih kolega iz Srpske napredne stranke, i vi ste time podržali dodatno linčovanje Borka Stefanovića. Jedino u nečemu mogu da se složim sa Martinovićem, a to je da mi žalimo za oktobrom, ali ne za 5. oktobrom, nego 6. oktobrom. Hvala. Ovako, samo ovako ćemo napraviti rede. Ja sam dužna po članu 103 stav 5 da dam obrazloženje. Ali ne mogu da dajem obrazloženje koje će se jednima svidjeti, jednima neće. Dakle, sve ove povrede poslovnika, koje u stvari nisu povrede poslovnika, računam kao vaše diskusije, pričite šta želite. Znači, koliko god vremena utrošite, to vam je manje za diskusiju, tako je poslovnik i tako je uvaženi moj kolega Nenad Konstantinović, čiju genijalnost pravničku sve više uviđam, to napisao, tako ćemo i raditi. Hvala vam kolega, stvarno ste dobar i odličan pravnik i ovo ste izvrsno određene odredbe smislili. Izvolite, poslovnik će zameniti vaše diskusije amandmanima. Drugi način, osim pravljanja pauza, ne znam, ali me onda poslanici kritikuju, kaže kako sam se drznula da napravim pauzu. Prema tome, izvolite, pričajte danas o čemu god hoćete, ulazi u vreme diskusije o amandmanima, te molim službe da tako i postupe. Nemojte da vičete na mene, jer to snosi druge posledice po poslovniku. Molim lepo i nemojte da izmišljate više. Da sam ja generator ovoga što se danas dešava na sednici, postoji snimak Radio Televizije Srbije i volela bih da se ponovo emituje od početka do kraja tokove sednice, da se vidi moje ponašanje i ponašanje onih drugih koji
kažu da su ugroženi ovde u parlamentu. Nema replike. Po članu 104 stav 3 koristim svoje pravo po poslovniku da ga i koristim i primenjujem. Hvala lepo. Na član 1 amandman je podneo poslanik Srđan Nogo. Da li neko želi reč? Na član 1 amandman je podneo poslanik magistar Ivan Kostić. Da li želi neko reč po ovom amandmanu? Na član 1 amandman je podneo poslanik Filip Stojanović. Da li neko želi reč po ovom amandmanu? Izvolite, Filip Stojanović. Dame i gospodo narodni poslanici, poštovani ministri sa saradnicima, podneo sam amandman na član 1 predloga zakona o centralnom registru obaveznog socijalnog osiguranja. I ovaj, kao i svi ostali amandmani koje podnosim, ima za cilj da naglasi da se radi o veoma ozbiljnoj stvari koja se bukvalno tiče svakog građanina Srbije. Pošto je po Ustavu Republike Srbije Kosovo i Metohija sastavni deo Republike Srbije, ovo zakon bi morao da se primenjuje na sve građane naše zemlje. Ovde pre svega mislim na one građane koji žive na Kosovo i Metohiji, a koji Srbiju doživljavaju kao svoju državu. To nisu samo građani srpske nacionalnosti, već ima i drugih etničkih pripadnosti kao što su Goranci, Romi pa i neki Albanci. Socijalno osiguranje i zdravstvene usluge su stvar gde država Srbija zaista može pokazati da vodi računa o našim sugrađanima koji žive na Kosovu i Metohiji. Ovo tim pre jer znamo kakve su zdravstvene usluge na samom Kosovu i Metohiji, kako se tamo dolazi do diplome zdravstvenih radnika. Ovoga su svesni i mnogi Albanci i zato imaju sve više slučajeva gde mnogi od njih svoje zdravstvene usluge ostvaruju u Srbiji. Međutim, i ova, a i prethodna vlada postupaju neodgovorno po ovom pitanju. Svi naši građani koji žive na Kosovu i Metohiji, a državu Srbiju priznaju kao svoju državu, moraju imati poseban tretman kada je u pitanju obavezno socijalno osiguranje. Zahvaljujem. Zahvaljujem. Sad sam ih ja pritisao glasu. A svi ovo znate? Kako znate kad nemate ekran ko je prijavio? Boško Obradović. Poštovana predsedavajuća, vi ste upravo povredili na jedan dramatičan način član 104 Poslovnika o radu Narodne skupštine, time što ste najavili javno u direktnom prenosu Narodne skupštine da ćete ukinuti mogućnost narodnim poslanicima da ukažu na povredu poslovnika kada ga vi kršite i da ćete sve naše diskusije unutar povrede poslovnika da evidentirate kao naše diskusije u raspravi po pojedinostima i da na taj način dodatno pojedete naše vreme koje ste nam inače onemogućili time što ste podneli 385 lažnih fantomskih amandmana. Dakle, vi nemate pravo da dalje kršite poslovnik. Vi nemate pravo da se iživljavate na narodnim poslanicima opozicije. Vi nemate pravo da služite Aleksandru Vučiću po svaku cenu. Vi nemate pravo da stavite na ovakav način poslovnik u pitanje. Pogledajte šta vam kaže stav 2 člana 104. Ako se uvredljivi izrazi odnose na poslaničku grupu ili političku stranku čiji narodni poslanik pripada toj poslaničkoj grupi, u ime poslaničke grupe pravo na repliku ima predsednik poslaničke grupe. Aleksandar Martinović je javno prozvao i Boška Obradovića i Dušana Petrovića i pretio mi fizičkim nasiljem i pretio mi da ću proći kao Borko Stefanović. Javno. I ja tražim samo repliku, samo 2 minuta da odgovorim na te pretnje. Samo 2 minuta. I vi mi prvo ne dajete mogućnost uopšte da ukažem na povredu poslovnika. A sada da vidimo da li ćete imati te hrabrosti da oduzmete vreme poslaničkoj grupi Dveri i da ovu moju diskusiju koju mi poslovnik daje pravo, da ukažem na vašu zloupotrebu mesta predsedavajućeg. Jer ako hoćete da diskutuje sa nama, siđete u klupe pa diskutujete sa nama. A ne da držite vi lekcije ovome narodu zloupotrebljavajući to mesto na kome trenutno sedite. Nemate vi pravo da nama pretite. Nemate vi pravo da nas nazivate izdajnicima. Vi ste izdajnici, a ne mi. Hvala vam. Zahvaljujem. Zahvaljujem. Znači, član 104, samo nemojte da vičete. Član 104 stav 3 treba pročitati, znači ne samo slovo A u bukvaru, nego i B, V, G, D, Đ i tako dalje.
i član 103 stav 8, te imam hrabrosti, poslaniče, bez obzira, možda fizički želite da mi pretite, ne znam šta to znači, ajde da vidimo da li imate hrabrosti. Da, imam hrabrosti i vam kažem da sam upotrebila član 103 stav 8 i u vašem slučaju. Jer ovo je flagrantna zloupotreba poslovnika. Hrabra sam, evo, hrabra sam naspram jednog Boška Obradovića koji preti ženama. Da im kako ćete pretiti nekom muškarcu u budućnosti. Zato nemate hrabrosti. Hvala. Još jedna povreda poslovnika. Hvala lepo. Jedan od prethodnih govornika me je u negativnom kontekstu uvredljivo pomenuo i nazvao izdajicom, čovekom koji je uništio državu, po članu 27 se javljam, neko ko je uništio Srbiju, ekonomiju, status, ko zna šta sve. I vi mi niste dali pravo na repliku, iako sam pomenut imenom i prezimenom. Čak je izneo jednu pogrešnu, pored svih ostalih pogrešnih informacija, i da je stranka koju ja vodim članica Saveza za Srbiju, što nije tačno. I pitao me direktno da mu objasnim šta su nama izdajicama, kako on to misli, rekli stranci koji su nas organizovali i sa ciljem da smenimo, kako se zvaše, Vučića. Evo ja da vam dam odgovor odmah. Znači, ja sam lično razgovarao sa nekim strancima. Iz Velike Britanije sa Tonijom Blairom. Iz Amerike sa Bill Clintonom. Iz Italije sa Fratinijem i iz Austrije sa Guze Bauerom. I ja sam rekao kako mi da smenimo Vučića. Kaže on, ne može nikako, zato što mi njega volimo. On i njegova vlast su najbolji na svetu. Niko ne može klekne kao on. Niko ne zna da peva, a voli kao Dačić. Niko nije tako zabavan kao Vulin, posebno kad priča engleski u Kini. I ima, kaže o njegovi poslanici, pa to je savršenstvo. Pa to je savršen skup, onda su rekli nešto što ne bi ja da ponovim, jer sam lepo vaspitan, ali eto, dobili ste odgovor na pitanje šta su nama rekli stranci. Aj sad vi nama kažite šta je vama rekao Haradinaj, šta vam je rekao Tači, šta vam je rekao Rama i šta su vam rekli svi ostali ratni zločinci sa kojima ste vi u koaliciji, ne samo na Kosovu, nego i šire. Član 103 stav 8. Izvolite, Nenad Konstantinović. Član 103 stav 8. Nema veze sa povredom poslanika. Poštovani narodni poslanici, poštovani građani, dakle, predsednica parlamenta i dalje iz minuta u minut krši ovaj poslovnik. Prekršili ste član 104 stav 1 i to na jedan vrlo jednostavan način. Martinović je govorio o tome u svom izlaganju, koje nikakve veze sa amandmanom nije imalo, i niste ga opomenuli da ne govori o amandmanu, govorio o tome kako su pojedini poslanici imenovo Dušana Petrovića lično, pa kaže opljačko, izdajnik, on je učestvovao u paktu protiv Srbije, pa nazivao druge narodne poslanike da su pljačkaši, lopovi, da su izdali, da je, ne znam, predsednik jedne političke partije pobegao iz zemlje i tako dalje. Dakle, Martinović može sve u ovom parlamentu da naziva pljačkašima, izdajnicima, barabama, kriminalcima i niko na to ne može da mu odgovori. Zašto? Zato što je on iz SNS-a i zato što ste vi iz SNS-a. Pa čega se SNS plaši? Zašto se vi plašite da date Zoranu Živkoviću, Obradoviću, Dušanu Petroviću pravo na repliku? Zašto kad imate tu obavezu da date pravo na repliku 2 minuta? Jer moguće da ne možete da istrpite odgovor 2 minuta. Zašto to radite? Pa vi se plašite. Vi se plašite onoga što građani misle, vi se plašite izgovorene reči. A svaki put Martinović izađe i kaže, mi se ničeg ne plašimo. Pa kad se ne plašite, pustite nas da govorimo o amandmanima. Nemojte da podnosite 385 lažnih amandmana. Kako vas nije sramota? 385 amandmana i ne glasate ni za jedan od tih amandmana. Pa što ne glasate za te amandmane? Pa smenite ministra Sinišu Malog ako ne valjaju zakone, kad ste 380 amandmana na jedan zakon podneli. Zašto? Samo zato da građani ne bi mogli da čuju šta misli neko drugi, nego svi moraju da veruju lažima SNS-a.
član 103 stav 8 se primenjuje u vašem slučaju. Da. Iskreno da vam kažem, ja da čekam da pričamo o amandmanima, naročito poslaniče Konstantinoviću, bih volala pričamo o 250 amandmana koje ste vi potpisali na član, na tačku 42. Neću vas sprečavati, jedva čekam. Da li ima još neko po poslovniku? Izvolite, samo se prijavite. Molim. Ja reklamiram član 27 i obraćam se gospođi Maji Gojković, predsednici Skupštine. Naime, predsednik Narodne skupštine stara se o primeni ovog poslovnika. Ja bih volela, gospođo predsednice, da mi pokažete gde to piše u ovom poslovniku, da vi imate pravo da oduzimate vreme koje pripada za diskusiju poslaničkoj grupi nama koji se javljamo po poslovniku. Mi smo ovde imali ceo niz kršenja poslovnika, i član 107, i član 108, i član 104, i nazivani smo ovde koje kakvim imenima, i nazivani smo izdajnicima. Ja bih htela samo da kažem kolegama iz Srpske napredne stranke da nisu poslanici opozicije horski sa svojim liderima branili jednog Milana Radojčića, kojeg je još pre godinu dana u svom intervju pokojni Oliver Ivanović označio kao mafijaša i čoveka od kojeg mu preti opasnost. Upravo po članu 103, uvažena poslanica, upravo po članu 103 stav 8 se to radi. I ovde je očigledno da se radi o zloupotrebama povreda poslovnika. Zloupotreba povreda poslovnika na jedne te iste članove se javlja određena grupa poslanika čitav dan i niko ovde nije mali. Bez obzira na uvrede koje mi često upućujete i za govornicom i mimo govornice, svesni ste toga da je ovde na delu zloupotreba instituta povrede poslovnika. Nisam mala i neću odustati od toga. Nećete me zaplašiti stvarno. Znači, u vašem slučaju, član 103 stav 8, pošto sam 10 puta pre vas ponovila o čemu se ovde radi. Nismo mali. I vi, ali pre vas se javio Miroslav Aleksić. Nemam srca da dam vama, reći će da imam stokholmski sindrom prema vama. Izvolite. Ja sam po amandmanu, tako da možete prvo. Veliko mi je zadovoljstvo, čujem kolegu Dušana Petrovića o povredi poslovnika. Izvolite. 107 stav 2, pošto je gospodin Martinović mi se direktno obraćao i bilo je uvredljivo, ali velike su, u strahu su velike oči, gospodine Martinoviću, i što se vama priviđa 5. oktobar, to je posledica velike prepasti u koju i vi i Srpska napredna stranka i Aleksandar Vučić ulaze. Strašno je to na kakav način je gospodin Martinović govorio o štangliranju koje je pretrpeo Borko Stefanović pre nekoliko dana. I kada govori o vremenu pre 5. oktobra, važno je ne zaboraviti strašne stvari. Važno je ne zaboraviti da je u tom vremenu ubijen poslaniče, kakve to veze ima sa članom 103? O tome šta hoću mi je, baš da ilustrujem poslanicima, ono poslanicima opozicije. 103 je on rekao. 107 stav 2, vi ne slušate predsednice. A kakve veze ima sada ovo uopšte sa bilo kojim članom poslovnika? Ima, pa kako nema? Slušam čitav dan, Đurišić. Dakle, naravno da ima veze, govorim, odgovaram na ono o čemu je Martinović meni se neposredno. Pa niste dobili pravo po članu 104. Kako može bilo koji poslanik da sebi dodeli pravo na repliku?
Gde to ima? 107 stav 2, pa ja sam lepo rekao. Vi sami sebi dodeljujete pravo na repliku, a niko vas živi nije spomenuo meseci. Ja govorim o stvarima kojima ste dopustili Martinoviću da govori i odgovaram na sve to. Pa to je rečeno već 30 puta pre vas. Dakle, koliko... I onda ja nisam upravo, ja pravim haos. Ovo je smešno. Ako ste dopustili Martinoviću da to bude tema, ja ne znam zašto vi zloupotrebljavate svoje položaje. A Boško Obradović, vam se svidela diskusija? Pa nemojte ljudi da pravimo ovo od parlamenta. Dakle, to što je Slavko Ćuruvija ubijen... Ne dozvoljavam, ali zaista ne dozvoljavam ovako atmosferu. I ovo se, prvo, ovo je uvreda za parlament. Sramota. Sramota. A drugo, ja ću nastaviti da vodim. Ovo što ste danas... isplanirali da napravite haos, neka je na vašu dušu. Izriče vam opomenu zbog ovoga. Jer ako je nešto zaslužilo opomenu, ovo urlanje je zaslužilo opomenu. Inače, evo, ovo je slika poslanika koji su isplanirali danas da naprave ovo, samo su gledali koliko mogu da izdrže. Do 15 časova. I on. Hvala. Znači, molim službe da uračunaju ovu povredu poslovnika u skladu sa članom... Pa meni pretite da ćete me ubiti, ali neću odustati. Da. Hvala poslanici. Na član 1 amandman je podnela poslanica Ljiljana Mihajlović. Da li neko želi da govori o ovom amandmanu? Na član 1 amandman je podneo narodni poslanik Božidar Delić. Ne? Na član 1 amandman je podneo poslanica Marina Ristić. Da li neko želi? Molim kamere da pokažu kako se ponašaju poslanici. Kako se ponašaju poslanici koji su danas uleteli u parlament sa dogovorenim scenarijom za današnji rad. Ne bojim se, ja se vas ne bojim. Bez obzira koliko ste glasni, bez obzira šta ste planirali danas da uradite, ja se vas ne bojim stvarno. Jer ovde vidim poslanike koji su danas otkrili zgradu parlamenta i sve je jasno. Sve je jasno. Na član 1 amandman je podneo poslanik Zoran Despotović. Da li neko želi reći? Na član 1 amandman je podneo poslanik Momčilo Mandić. Na član 1 amandman je podneo poslanica Vesna Nikolić Vukajlović. Na član 1 amandman je podneo poslanik Petar Jojić. Na član 1 amandman su zajedno podneli poslanici Marko Đurišić, Miroslav Aleksić, Nenad Konstantinović, Goran Bogdanović i Zdravko Stanković. Hoću, samo sedite bez urlanja. Petru Jojića, molim vas, molim vas. Razumela sam, poslaniče Jojiću, da ste tu, ali poslanici urlaju u ovom trenutku i ne mogu da vas čujem. Da li želite da iskoristite svoje pravo da govorite o amandmanu? Poslaniče Jojić, pokušajte da komunicirate isključivo sam. Da, javite se. Izvolite. Pre vas je Petar Jojić. Ako nećete sve da nas pobijete ovde, saslušajte poslanika Jojića. Molim vas, uspostavite red u ovom parlamentu. Poslaniče Obradoviću, imate opomenu zato što urlate ovde. Ja smatram da je ovaj zakon potreban Republici Srbiji, ali da bude primenjivan, kako reče poslanik Filip Stojanović, da bude primenjivan, dakle, na celoj teritoriji Republike Srbije. Ono što moram reći vezano za ovaj zakon, radnici Azotare u Pančevu, koje je bivši režim uništio i opljačkao, nemaju tu sreću da dožive primenu ovoga zakona da bi obezbedili svoja prava u pogledu obaveznog socijalnog, penzijskog i invalidskog osiguranja. 2006. godine, dakle, Azotara je počela da se urušava. Ona je prodata za 13 miliona i 100 hiljada evra, a da je
jedna od pogona fabrika Amonijak 2, Karbami 2, prodat za 32 miliona evra, a njena knjigovodstvena vrednost bila je 45 miliona evra. Dakle, neko je kriv što je Azotara Pančevačka došla u situaciju da oko 1200 radnika i 3000 članova njihovih porodica nemaju hleba jer je Azotara oterana i gurnuta pod stečaj. Samo Viktorija grupa nezakonitom prodajom pšenice oštetila je Azotaru za 15 miliona evra. Dakle, država mora one lopove i one pljačkaše koji su Azotaru doveli do prosjačkog štapa i doveli je do stečaja. A ko je to? To je uradio bivši režim. Ne možemo to da oprostimo. Ne mogu radnici da zaborave. 3000 duša ostalo je bez hleba na ulici. A ko je to kriv? Dakle, kriv je onaj ko je trgovao pšenicom, prodavao fabrike, prodavao pogone fabričke. Dakle, ljudi moraju da odgovaraju, oni koji su prodavali đubrivo po cenama daleko nižim nego što je to trebalo. Subvencije su davane kriminalcima, ali nisu subvencije davane seljacima. Molim poslanicu Mariju Janjušević da poštuje poslovnik i da ne snima poslanike bez njihovog odobrenja. Sačekaću da završi svoju tačku Marija Njušević, ovo je njen deo današnji, da snimi parlament, iako je to zabranjeno kod nas. To je način ometanja rada parlamenta. Šta da radimo? Slika i prilika. Da li neko želi da diskutuje dalje o ovom amandmanu? Ne. Na član 1 amandman su zajedno podneli... Na član 1 amandman su zajedno podneli poslanici Marko Đurišić, Miroslav Aleksić, Nenad Konstantinović, Goran Bogdanović i Zdravko Stanković. Da li neko želi od njih da diskutuje? Izvolite. Poštovana predsednice, javio sam se da govorim i po prethodnom amandmanu, kao i brojne druge kolege, i vi ste, kršeći poslovnik, niste mi dali pravo da govorim o amandmanu na koji sam se javio, kao i ostali poslanici opozicije, da ukažemo na štetnost postupanja vlade i vladajuće većine u ovoj skupštini i načinu rada parlamenta u poslednjih godinu dana. Ovaj amandman je trebao da pojasni član 1 predloženog zakona, ali nažalost drugi amandmani koji smo podneli, uključujući oni koji vas vidim posebno bole, 250 amandmana na predlog zakona koji ste vi podneli, zakona koji ste podneli bez javne rasprave, zakon u koji su se gotovo svi stručnjaci koji se bave temom nuklearne energije u Srbiji, svi su se izjasnili protiv vašeg predloga. I vi ste saučesnik u tome da ova skupština ne raspravlja ni o budžetu, ni o poreskim zakonima koji to prate, ni o sudovima, tužiocima, ni o zakonu koji ste sami predložili, jer želite da ih sakrijete. Želite da sakrijete tu raspravu da građani ne bi mogli da čuju koliko loše zakone ova skupština donosi. Puštate da se ova rasprava pretvori u blaćenje opozicije, etiketiranje i crtanje mete na našim leđima. I mislite da ćemo mi ovde ćuteti i trpeti. Nećemo ćuteti i trpeti, javljaćemo se, govoriti. Vaša je obaveza da radite po poslovniku. Ako se poslanik javlja za povredu poslovnika, mora da dobije reč. Ne možete vi da odlučite unapred da je neko zloupotrebio javljanje po poslovniku. To nigde ne piše. Poštujte poslovnik. Ako vam se ne sviđa, promenite ga. Ako ne umete da vodite sednicu kao što je evidentno da ne umete, odstupite, prestanite više da maltretirate ovde poslanike i građane koji gledaju ovaj prenos.
Ako budem se išla u klupe, odgovorit ću vam i važne stvari u vezi onog zakona koji je tačka 42. Jako važno, interesovaće vas i odnosi se i na vas. Vrlo interesantne stvari i podatke, te vas molim da dođete kada to bude na dnevnom redu. A do sada nikad nisam izricala odredbu člana 108 stav 8, a da nisam saslušala povredu poslovnika. Nije bilo takvog slučaja. Ali sada ne govorimo o povredi poslovnika, ako se ne verujem, nego nekoj vrsti diskusije o amandmanu koji ste vi podneli. Da. Iako ga niste obrazložili, vrlo rado bih ga ja lično prihvatila i pomogla vam da dobijete glas više, ali niste o tome govorili. Da li neko želi od poslanika da govori po amandmanu? Tako je. Goran Ćirić. Evo, videli smo na koji način se gradi atmosfera ovde u Skupštini. I govorili o tome kada smo imali načelnu raspravu o budžetu, da je potrebno otvoriti dijalog u društvu, a dijaloga nema, očigledno iz jednostavnih razloga, a to je nasilje koje vidimo u ovoj Skupštini. Jer očigledno je da se na ovakav način ne vrši nasilje samo prema nama kao poslanicima, vrši se nasilje nad svim onim ljudima koji su dali kakvu god podršku, ali su nam je dali. Ali najgore od svega je da se vrši nasilje nad najvažnijom institucijom u državi, a to je Skupština Republike Srbije. Zbog čega nasilje u ovom trenutku? Pa nismo spremni, očigledno nam ne date prostora da govorimo o najvažnijem zakonskom projektu u ovoj godini, kao i u svakoj drugoj, a to je način koji primenjujete evo već godinu dana. I govorite o tome da imamo prostora da govorimo o našim amandmanima i želji da popravimo taj zakon time što bismo popravili neka rešenja koje će popraviti i način života u Srbiji. Ne dajte nam prostora da govorimo o tome. Kolega poslanik je, govoreći o ovom amandmanu, govorio o stanju privrede pre 2000. godine i o stanju privrede posle 2000. godine. I stalno se govori o 5. oktobru kao datumu koji je u Srbiji promenio to blagostanje koje su vlasti 5. oktobra nasledile. A evo tu je ministar finansija. Ajmo da probamo da uključimo i njega u tu raspravu. Koliki je bio BDP 2000. godine u Srbiji? Koliko je iznosio BDP u tom trenutku? Oko 7 milijardi evra. 7 milijardi evra, a učešće javnog duga je bilo preko 200%, jer je iznosilo oko 15 milijardi evra. I vi sada govorite, obrazlažući vaš amandman, da smo imali med i mleko 2000. godine u svim tim državnim sistemima, u preduzećima, a da je posle 2000. godine nastupio potop. Ono što je najveći problem, pored nasilja nad ovom institucijom, nad Skupštinom, je svakako ono što je stalni poziv, a to je crtanje meta na sve one koji misle drugačije u odnosu na aktuelnu većinu. Šta proizvodi to nasilje? Videli smo to crtanje meta pre godinu dana na Olivera Ivanovića i videli smo na koji način se završava gubitkom jednog života. Opozicioni političar koji ima drugačije mišljenje od većine u ovom trenutku. Šta se desilo Borku Stefanoviću? Samo zbog toga što drugačije misli u političkom smislu, a sedeo je ovde sa nama zajedno u poslaničkim klupama, je bila namenjena metalna šipka, jer je to bio pokušaj ubistva. A onda ide relativizacija koja ohrabruje sve one koji su spremni na sličan čin. Zbog toga je važno da ostavite prostora, da otvorimo dijalog u Skupštini, pa da nam ministar ovde odgovori na neka pitanja koje smo otvorili u načelnoj raspravi o budžetu. Treba razgovarati o siromaštvu u Srbiji. Siromaštvo u Srbiji nikad veće nego ove godine. 10% ljudi u Srbiji, gospodine ministre, u ovom trenutku živi ispod linije siromaštva.
10% građana Srbije, 700.000 ljudi u Srbiji živi ispod granice siromaštva. Ta granica je 11.700. Kada se govori o porodici, granica siromaštva za porodicu četvoročlanove je 31.600. A minimalna potrošačka korpa je 37.000. Dakle, još 5.500 fali za jedan normalan minimalni život, za minimalne potrebe četvoročlane porodice. Na pitanja koje smo vam postavljali, sa svom hvalom za ekonomsku politiku, ekonomski rast, zbog čega je prosečna plata u Srbiji, evo sada govorimo o tome, 405 evra u septembru mesecu, a već 4 godine se najavljuje prosečna plata od 500 evra. Zbog čega ne govorimo o strukturi privrede kada smo govorili o prihodima, planiranim prihodima u budžetu Republike Srbije, da je PDV i zemlje u stalnom padu, prihodi od PDV-a u zemlji su u stalnom padu, što govori o padu proizvodnje u zemlji i plasmanu tih proizvoda u zemlji. Padaju za 8-10% na godišnjem nivou. A da prihodi PDV iz uvoza stalno raste na nivou 10% ili više, što znači da je struktura privrede vrlo nepovoljna. Vaš je cilj da ne govorimo o tome. Cilj je optuživati sve nas, poslanike opozicije, sve opozicione političare, optuživati one koji različito misle u različitim sferama života, kulture, medija, sindikata, za to da pripadaju paktu koji je organizovan protiv Srbije, a mi želimo samo da govorimo o realnim problemima u Srbiji. To je vaš cilj i očigledno je da zbog toga gradite ovakvu atmosferu i ne dozvoljavate ljudima da ostvare svoje poslovničko pravo i na replike i na reklamaciju poslovnika, ali i na stavove koje bismo izneli u pravoj budžetskoj raspravi. Odustanite od ovih i ovakvih amandmana i pokažite da ste spremni da otvorimo tu debatu i ukrstimo argumente na jedan pristojan način koji neće sejati mržnju u Srbiji onako kako to radite sve ovo vreme. Hvala. Ko po poslovniku? Izvolite. Predsednice, reklamiram povredu člana 27 jer ste vi dužni da se starate o primjeni ovog poslovnika. Dakle, dopustili ste sebi da ponižavate i ovaj parlament i ovaj dom i građane Republike Srbije koje mi ovde predstavljamo. Niste kolegama davali povredu poslovnika na koju imaju pravo da ukažu. Drugo, oduzimali ste dva minuta od vremena grupe bez osnova, pozivajući se na stav 8 člana 103, da pritom nikome pre toga niste izrekli nikakvu opomenu. Dakle, nemate pravo to da radite i da gušite slobodu govora ovde u ovom domu. Tako je. Ako se bojite istine, izađite, nemojte da slušate, ali ne možete nam zapušiti usta. Tako je. Ne možete nam zabraniti da govorimo ono što je u skladu s ovim poslovnikom. I vi ga kršite. Kršite i član 100. Ako želite da polemišete sa poslanicima, siđite u klupu, pa budite poslanik. A ne da sve vreme zloupotrebljavate taj mikrofon koji imate uključen ispred vas non stop i da nama držite lekcije ovde. I da nas kinjite i da nas omalovažavate. I da puštate Martinovića da širi nasilje i mržnju. Kao da vam nije dosta mrtvih glava i razbijenih glava u Srbiji. Koje su nastale i pre 2000-te i sada. Sada, u ovih vaših 7 godina vladavine. Niste izgleda informisani da vladate 2012. I da sve što se dešava, i ovo ubistvo na ulici, i razbijene glave političarima, i sve ostalo je rezultat vaše vladavine. Sedmogodišnje vladavine. Ako ne smete da polemišete o tome, nemojte da sedite ovde, a ne da se krijete iza poslovnika. Prema tome, ponašajte se u skladu sa poslovnikom članom 27. A nemojte da oduzimate vreme i da nam stavljate flastere na usta, jer to nećemo dozvoliti zbog građana koje mi ovde predstavljamo. Koliko god vi nas omalovažavali ovde, u ovom parlamentu, mi ovde predstavljamo građane Republike Srbije, vi nemate pravo nikog da delite. Bilo da je glasao za vas, vlast, bilo za opoziciju. Hvala, pretpostavljam i da ja nekog predstavljam. Izgleda ne predstavljam građane Srbije. Hvala puno na tome.
Nažalost, moja uloga je ovde i da odgovorim na svaku povredu Poslovnika, koja to nije. I član 103 uopšte niste pročitali. Tu nema nikakve dodirnih tačaka sa opomenama. Krenuli ste od 103. Ja jako dobro slušam, za razliku od onih koji unapred dolaze sa 10 kila i 500 tona mržnje u parlament. A ja nikog ne mrzim, pokušavam da časno svoj posao obavljam ovde onoliko koliko mi vi dozvoljavate. A na snimku koji ide danas u svaki dom u Srbiji se vidi tačno šta se ovde dešava. Ko je ovde nasilan, ko ovde sedi, pokušava da nešto uradi od ove sednice i ko to ne dozvoljava. I vama, uvaženi kolega Aleksiću, preslušajte onoga što ste vi govorili, u kom trajanju, pošto nije istina da se oduzima dve minute linearno, nego onoliko koliko traje govor. Dakle, član 103 stav 8 i u vašem slučaju. Nećete me kolebati vikom, urlanjem, uvredama, zato što ne govorite o povredama Poslovnika. Pogotovo, nemojte vi meni, ajte vi, ajte ono, ajte ovo. Nego Poslovnik je jedna celina od više stotina članova i pitajte uvaženog gospodina Konstantinovića i za vas šta je hteo da kaže. A da li ću polemisati ili neću, ovo nažalost nije uopšte polemika jer imala bi što šta da kažem u replici. Ali ovo nije replika, ja moram da obrazlažem. Ja ne mogu da trčim dole da obrazlažem. A nemojte kao u kafani siđi dole i takve stvari. To je užas šta ja doživljam, užas. Mislim da niko nije to zaslužio. Vole li ga ili ga ne vole? Ko se javlja po poslovniku, ko se javlja po diskusiji? Izvolite. Hvala. Nadam se da ste shvatili da građani Srbije neće dozvoliti da ih maltretirate kao što radite već 7 godina, ne lično vi, već sistem Srpske napredne stranke koji je oličen u svima vama koji sedite ovde. Građani moraju da znaju. Mogu da vas zamolim barem član onako od prilike da kažete, isto 108. Rekao sam 108, ne znam da li ste čuli, nije isto. Gospodin Aleksić nije reklamirao član 108. Pa znam, ali pre toga 30 povreda poslovnika, sve je prošlo. Reklamiram član 108, o redu na sednici stara se predsedavajući ili predsednik Narodne skupštine. Potpuno je sve jedno, ko sedi na tom vašem mestu. Dobro. Svi se ponašate u skladu sa voljom i željom jednog čoveka, Aleksandra Vučića, koji maltretira političke protivnike, koji ne želi drugačije mišljenje, koji gasi medije i koji kinji Srbiju već 9 godina. Ako računamo i one dve, 98. i 99. kada je dobio stan dok su na nas padale bombe. Eto, vi ste prvi poslanik koji stvarno moram da oduzmem mogućnost da nastavi da vređa predsednika Srbije. Evo, molim vas da me ubijate, streljate kad dođete na vlast, da me katranišete, sram vas bilo to što ste rekli, Aleksić. Da, to što ste rekli sada, to, da, to. Pa ovo što ste namerili da kažete u okviru povrede Poslovnika, ne, ne, uz najbolju moju, ne, ne, ne. Spremna sam da me smenite odmah za pola sata, ali ne može ovako, ne. Evo, ne. Evo, kako se zove onaj poslanik? Izvolite, poslaniče Zdravko Stanković, izvolite. Jel možete? Pa ja samo ne znam dok li ćete da izigravate žrtvu. To je samo pitanje za vas uvek, jer... A ne, ne, isto, nije ovo utorak i četvrtak, nego šta ste hteli po poslovniku? Evo, sad sam teo da vam kažem. Šta kažem? Jer ono što vi pričate na taj mikrofon nije u skladu onome što se dešava u sali trenutno. Evo, to može... A možete da smirite ove vaše poslovnike? Ja vas molim da smirite vaše poslanike. Poslanik je u pitanju, molim vas se prvi put.
Molim poslanike da puste poslanika Stankovića, ja ga ne čujem šta mi govori. Molim vas, izvolite. Evo, ja se pridružujem i ovim ostalim kolegama, poslanicima, samo da uvedete red u Skupštinu, ništa više. I da pričate ono što jeste istina i ono što se realno dešava ovde u sali, a ne da izigravate žrtve, a ima vas tri puta više nego nas ovde. Hvala vam. Stvarno ja ne znam u kom kontekstu ste vi sad ovo rekli. Javili ste se da bi meni, ne znam nija šta rekli, niti o amandmanu, niti je povreda poslovnika. Eto, ako je to nešto čime ja treba da se rukovodim, onda poslaniče Stankoviću odbijam vaš predlog da se ponašam ovako kako ste se vi sad poneli prema meni i prema parlamentu. Da se javite, kažete šta hoćete. Ne znam, verovatno zato što nemate iskustva i prvi put ste došli na sednicu, drugačije ne mogu protumačiti. Ali hvala, rekli ste da uvedem red, evo probaću. Na član 1 amandman je podnela poslanica Ivana Nikolić, da li želi reč? Na član 1 amandman je podneo poslanik Milija Miletić, izvolite. Isto molim poslanike, kako ja mogu da radim u ovoj buci, tako jednako očekujem i od vas. I da se javite kada vas prozovem, a ne da doživljavam i sa ove strane da vičete na mene zato što ne čujem uopšte vici. Ivana Nikolić. Hvala, uvažena predsednice. Poštovani ministre sa saradnicima, dame i gospodo narodni poslanici, podnela sam amandman na prvi član predloga zakona o centralnom registru obaveznog socijalnog osiguranja, kako bi se dodatno definisao pomenuti član, a akcenat posebno stavio na smanjenje siromaštva. Najpre bih istakla da je ovako dobar predlog zakona na dnevnom redu, upravo tu u cilju obezbeđivanja efikasnije kontrole naplate doprinosa za obavezno socijalno osiguranje, dalje za smanjenje troškova administracije i efikasnije funkcionisanje opšte sistema socijalnog osiguranja. Ovo je dobar pokazatelj i ovo je dobar put kojim ide Republika Srbija, u kojoj je stvoren ambijent, gde se i u buduće može razmišljati o unapređenju, o efikasnosti, o boljoj usluzi za građane, o smanjenju troškova i o transparentnosti. I upravo budžet za 2019. godinu, kao i ostali zakoni na dnevnom redu, ove sednice predstavljaju zdrave temelje za unapređenje našeg društva, za podizanje životnog standarda, za veći broj kapitalnih investicija i za nova radna mesta. U 2019. godini ulaganje u kapitalne investicije biće 220 milijardi dinara, što je za 43 milijardi više u odnosu na 2018. godinu. Što se nezaposlenosti tiče, svakako je vredno i sada ponoviti i podsjetiti se da je Srbija ostvarila rekord, odnosno imamo 11,3% nezaposlenosti, dok je pre 6 godina, dok su prethodni rukovodili ovom državom, bila čak 25%. Predviđene su i mere za rasterećenje privrede kroz podsticaj rastu i zapošljavanju i kroz prestanak sprovođenja teških mera koje su bile na snazi u okviru mera programa fiskalne konsolidacije. Ali Republika Srbija se nakon sprovedenih teških mera nalazi na zdravom putu, na sigurnom putu rasta i razvoja, za što je apsolutno odgovoran, marljiv i vredan rad predsednika Aleksandra Vučića, Vlade Republike Srbije i sprovođenje programa Srpske napredne stranke. Politika Vlade Republike Srbije usmerena upravo ka otvaranju novih radnih mesta i mi od 2014. godine do danas imamo 370.000 novih radnih mesta, što je jednako broju koji je prethodni režim zatvorio. Ali nema više one neodgovorne politike koja je ugrozila finansijsku stabilnost i budućnost građana Srbije. Mi danas govorimo o povećanju plata, mi danas govorimo o povećanju penzija, mi danas govorimo o povećanju minimalne cene rada, čime se i obezbeđuje smanjenje socijalnog jaza. Imamo jasne pokazatelje, a i činjenice vidljive na terenu, da je odgovorno rukovodstvo, sprovodeći program Srpske napredne stranke, delovalo odgovorno u svakom gradu, u svakoj opštini i vidimo iz predloga budžeta za 2019. godinu da će se tom dinamikom nastaviti i da su daleko veća sredstva i za javna ulaganja. Srbija beleži odlične rezultate iz godine u godinu i pitanje je gde bismo bili da su se prethodni odgovornije ponašali. Mi bismo sada razmišljali apsolutno o modernizaciji i unapređenju, a ne najpre otklanjali nagomilane probleme i dalje razmišljali o razvoju. Ali svakako, uprko svemu tome, Srbija je na dobrom putu. Hvala. Hvala. Na član 1 amandman je podneo poslanik Milija Miletić. Izvolite. Zahvaljujem se predsednici Skupštine. Uvaženi ministre financije, gospodine Mali, kolege poslanici, ja sam podneo amandman na član 1 vezano
za predlog zakona o centralnom registru socijalnog osiguranja, jer mislim da je to potrebno da stavimo akcenat na nerazvijena područja, na brdsko-planinska područja, a prethodna vlada i sadašnja vlada daje veliku podršku nerazvijenim područjima iz kako ja dolazim, jer to je opština Svrljig, koja se nalazi protiv pored grada Niša. To su područja kojima se dosta ulaže, gde sada imamo veći broj ljudi koji su upošljeni, a setimo se perioda do 2000. godine, opština iz koje ja dolazim, to je opština bila jedna od najrazvijenijih u Srbiji, a u vremenu tom pre 2000. godine, odnosno 2000. godine, ugašene su veliki broj radna mesta, firme koje su bile uspešne i na taj način ti ljudi su izgubili pravo na rad. Unazad nekoliko godina stavlja se veliki akcenat na razvoj takvih opština, takvih sredina kroz program infrastrukture, uvođenje novih programa za stimulaciju zapošljavanja, unošenjem novih programa za razvoj poljoprivrede sa akcentom na mlade poljoprivredne proizvođače, na žene na selu, i to će i to daje rezultata. Uvaženi ministre Mali, ja vas pozivam da svojim u svojim mogućnostima obezbedite još sredstava u budžetu za 2019. godinu, da damo podršku malim opštinama, da damo podršku našim selima, da damo podršku jugoistoku Srbije i normalno razvoju grada Niša, jer grad Niš je motor pokretač razvoja jugoistoka Srbije. Siguran sam da će vlada na čelu sa našom Anom, da naš predsednik Srbije, svi mi zajedno imati mogućnost da obezbedimo bolju budućnost za sve one ljude koje žive na selu, od sela, žive na jugoistoku u Srbije, i na taj način siguran sam razvojem naše jugoistoka Srbije imaće siguran razvoj i naše Republike Srbije. Pozivam sve kolege poslanike da daju podršku mojim amandmanima, jer ja kao poslanik Ujedinjene seljačke stranke podržavam i vladu Republike Srbije i našeg predsednika gospodina Vučića, jer siguran sam to je jedini način da damo veću slobodu i većem razvoju svih nas koji živimo tamo. Hvala još jednom. Po amandmanu Zoran Živković. Dakle, usput, niste me prozvali, bio sam 27. po amandmanu na prvi član, ali ste to preskočili, ali nema veze, to nije ništa novo. Sad ću da iskoristim priliku da kažem šta je bila ideja tog amandmana. Pitanje je leksičke prirode, tako da je važno da li iza rimskog broja ide tačka ili ne ide. Postoji varijante i za jedno i za drugo, prirodnije da nema, bar tako nekad bilo se učilo u gimnaziji, ali nema veze. Moje pitanje za ministra je koliko je bilo, pošto je ovo centralni registar socijalno osiguranih ljudi, koliko je bilo stvarno zaposlenih ljudi, znači ljudi koji su bili prijavljeni u socijalnom, u nekim drugim službama koje vode te evidencije 4. marta 2003. godine, a koliko danas? I kako se to desilo da je nezaposlenost iz 2014. godine od 18 i nešto posto pala za godinu dana na ispod 12%, odnosno ispod 13%. Kako je moguće bilo da je broj zaposlenih po evidenciji nadležne institucije 2015. godine broj zaposlenih bio 1.716.000 ljudi, a sledeće godine, 2016. 1.977.000. To znači da je u roku od godinu dana zaposleno 261.000 ljudi. To bi trebalo da znači da je svakog radnog dana te godine se zapošljavalo po 1.000 ljudi. To je naravno nemoguće. Šta je to? To je LAŽ, neistina, laž. To je promena metodologije gde se broj zaposlenih se, gle čuda, izražava po anketi. Neko vas zove i pita, jeste radili nešto zadnjih 6 meseci, vi kažete brao sam višnje ili maline 3 dana, e, vi ste zaposleni. Tako da imamo stanje da je broj zaposlenih po anketi prošle godine bilo 2.850.000 ljudi, a realno je bilo 2.070.000. I da je broj nezaposlenih po anketi bio ispod 400.000 ljudi,
a realno je blizu 700.000 ljudi. I to su ti uspesi. To je šibicarenje statistikom na najgori mogući način. I to su pitanja na koje bi voleo da ministar koji je bio dobar ekonomista tamo 2003. godine kad je sprovodio privatizaciju duvanske industrije Niš, Vranje, Beopetrola i nekih drugih firmi, ne znam u šta se to pretvorilo za ovih 15 godina. Ako niste primetili, ja sam završio. Ne smem da vas prekinem. Da vas obavestim. Vidim da vam to teško ide, pa da vam pomogu. Ne smem da vas prekinem, čekam da vidim, jer to to. Ministar, izvolite. Uvaženi poslanici, kao što znate, CROSO ili jedinstvena baza obaveznog socijalnog osiguranja osnovana je zakonom 2010. godine, operativna je od avgusta 2013. godine. Tako da podaci iz 2003. godine postoje samo u određenim bazama podataka institucija koje su vezane za obavezno osiguranje, kao što su PIO fond, RFZO i Nacionalna služba za zapošljavanje. A to ste mogli da vidite u zakonu, s obzirom da je još jedan put ova baza i ovaj registar definisan i osnovan 2010. godine. Po pitanju nezaposlenosti i zaposlenosti, Zavod za statistiku Republike Srbije je jedini zavod i jedan zavod koji imamo. Nemamo ih više, niti se zavod nije menjao. Kada pogledate, ja imam podatke u poslednjih par godina, a rekao sam par puta već ovde podatke, dakle, 2012. stopa nezaposlenosti u Republici Srbiji bila je 25,5%. U poslednjem kvartalu ove godine je 11,3%. Tako kaže Zavod za statistiku Republike Srbije i to pokazuje koliko se situacija u Srbiji promenila, koliko se naša privreda promenila, koliko je ispravna politika koju Vlada Republike Srbije sprovodi već 5 godina unazad, a to je da se borimo za svako novo radno mesto, za svaku novu fabriku i za svako dete da ostane ovde, a ne svoju budućnost da traži po nekim Amerikama, Novom Zelandu, Kanadi i tako dalje. Ono što je meni posebno važno, kada uporedite cifre iz 2014. i 2018. vidite da je otvoreno i zaposleno 370.000 ljudi. 370.000 ljudi, dame i gospodo. To je veliki broj i dalje nedovoljan. I to ću reći ime Vlade Republike Srbije. Izvinjam se, hvala. Ništa, oduzet ćemo mi vreme. On je odgovorio na vaše pitanje. Po amandmanu, dobro. Znači, prisutni ministar Mali nije odgovorio ni na jedno moje pitanje. To nešto je bilo nekad, pa je promenjeno, pa sad ne može. Znači, hoćete da kažete da vi kao ministar finansija ne znate koliko je ljudi bilo zaposleno, ali realno, ne po anketi, 4. marta 2004. godine, niti znate danas koliko je ljudi realno zaposleno. Ako znate, odgovorite mi na to pitanje. Ako ne znate, kažite mi da ne znate. Ako ne smete da kažete, jer biste time otkrili tajnu statističkog šibicarenja, onda kažite da ne smete. I ko vam je to zabranio i koga se vi plašite? Mi smo spremni, cela ova opozicija, da vam pruži zaštitu, ako imate da vam kažete, ako se osmelite jednom u poslednjih nekoliko godina da nam kažete istinu, ovde nije pitanje stanova u Bugarskoj, ovde nije pitanje Beograd na vodi, ovde je pitanje koliko je ljudi bilo zaposleno 4. marta 2004. godine, a koliko je ljudi zaposleno 3. decembra 2018. godine. Ne u procentima, nego u apsolutnim brojkama. Ne po anketi, nego oni kojima se plaćaju porezi i doprinosi. Ministar, izvolite. Hvala lepo. Dakle, krajem novembra 2018. godine, ove godine u Srbiji imate zaposlenih 2.929.300 ljudi. To je egzaktan i tačan podatak. A ja ću vam, uvaženi poslaniče, dati podatak i za mart 2003. godine.
samo razumite i vi da nemam baš svaku cifru u glavi, to je ipak bilo pre 15 godina, tako da ću čim saznam informaciju dati vam istu. Hvala. Hvala. Po amandmanu, izvolite. Znači, čuli ste apsolutno neistinu. Ovo je cifra koja se dobija tako što se vrši anketa na način koji sam vam rekao. Realno, zaposlenost je jedva preko 2 miliona. I ovo je lako proveriva stvar. Odite do bilo koje institucije koje se bavi time, da li je to fond penzijono gde se plaćaju doprinosi, da li je to socijalno, da li je to zdravstveno, i vidit ćete da smo bili svedoci jedne epohalne laži. Na, je li još neko po amandmanu? Aleksandar Martinović, izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, pre svega želim da vas podržim, gospođo Gojković, u vašem radu. Znam da vam danas nije lako, ali dobro je da građani Srbije danas vide ovako sve na gomili ko sebe predstavlja kao alternativu Aleksandru Vučiću. Evo, ja ću samo da pomenem ili da ukažem na neke od njih. Jedan je bio, inače svi su oni manje više bili u poziciji u kojoj je svojevremeno bio onaj prvi jevrejski car koji je u travi našao carsku krunu, a tražio izgubljene magarce. Oni su svi 5. oktobra 2000. godine tražili izgubljene magarce, a pronašli carsku krunu. Evo ga jedan koji je bio jedan palanački advokat, kasnije je čovek postao jedan od najbogatijih ljudi u Srbiji, ministar pravde, pa ministar poljoprivrede. Evo ga jedan iz Niša, za koga je Aleksandar Tijanić svojevremeno rekao da je pravio pljeskavice i ćufte, neki kažu da je švercovao bunde, pa onda palio račune za struju u Buradima, pa postao predsednik vlade. Onda imamo jednog koji je jako ucveljen, kome je jako teško pod režimom Aleksandra Vučića, koji kuka i plače svaki dan, ali je specijalni savjetnik generalnog direktora Pošte, predsednik je poslaničke grupe Demokratske stranke sa platom od 150.000 dinara. Pa onda imamo jednog bivšeg predsednika opštine koji je popio na hektolitre piva i od Smederevske Palanke napravio jednu od najzaduženijih opština u Srbiji. Onda imamo koordinatora svih njih, koji je ideološki inače ubeđeni Ljotićevac. I ljuti se na nas kada mu kažemo da je izdajnik. Ljotićevci su bili izdajnici u vreme Drugog svetskog rata, služili Nemcima i danas služe onima koji su protiv Srbije i onima koji su protiv srpskog naroda. Onda imamo jednog koji je prodao stranku Vuku Jeremiću, neki kažu za 50, neki kažu za 100.000 evra. Pa onda imamo jednu gospođu koja je bila pokrajinski sekretar za omladinu i sport, koja je davala milione iz pokrajinskog budžeta za razvoj tradicionalnog sporta koji se zove Banatske šore. Onda imamo jednu bivšu ambasadorku Republike Srbije u Italiji, koje su puna usta Kosova, Srbije i srpskog naroda, ali čije je srce toliko krvarilo za Kosovom i Metohijom da nije htela da se vrati u Srbiju na poziv sopstvenog predsednika stranke i na poziv sopstvenog predsednika vlade. I koja je rekla da nije ništa sporno u operaciji Oluja, da je to bila jedna intervencija na koju je Hrvatska imala pravo. Onda vidim jednog Tačijevog ministra poljoprivrede, velikog borca za Kosovo i Metohiju. Izgubio se ovaj što je 2011. godine uvodio granicu između Srba i Srba na Jarinju i Brnjaku, koji inače takođe, gospođo Gojković, mnogo ucveljen pod režimom Aleksandra Vučića, a i dan danas prima platu kao zaposleni u poreskoj upravi u Zubinom Potoku u opštini u kojoj živi. Dakle, to je ta šarena družina koju je neko spojio. Ko ih je spojio? Neko mnogo moćan.
neko mnogo jak i neko ko pre svega ima mnogo novca. Jer svi ovi ljudi koje sam naveo, oni imaju jednu jedinu ljubav koju ne mogu da sakriju. To je ljubav prema novcu, ljubav prema bogatstvu. Neka kažu ti koji sad pitaju Sinišu Malog koliko je bilo zaposlenih 2003. U kakvoj su garderobi i sa kakvom su imovinom došli na vlast 5. oktobra 2000. godine, a u kakvoj garderobi i sa kakvom imovinom su napustili vlast 2012. godine. Ja ih se sećam u pocepanim farmericama, u pocepanim patikama, u pocepanim jaknama. Sad imaju stanove na Vračaru, sad imaju na računima nekoliko desetina i nekoliko stotina miliona evra i predstavljaju najbogatije ljude, ne u Srbiji, nego u regionu. I dobro je da ih narod vidi, i dobro je da su ustali. Dakle, svi ovi koji su ustali su bili gospodari života i smrti u Srbiji od 2000. do 2012. a neki u Vojvodini i do 2016. godine. Pričaju o ubistvima. Da ih podsjetim, oni su ubili 2008. godine Ranka Panića. Pre toga su 2001. godine ubili Momira Gavrilovića, pa su onda ubili Boška Buhu, pa su onda ubili Nenada Batočanina, a 2003. godine uspeli su da ubiju i premijera Zorana Đinđića. Što se tiče Borka Stefanovića, pa Saša Janković je rekao da je Borko Stefanović dobio batine u Kruševcu zato što ga ljudi nisu prepoznali. Da su ga prepoznali, pa niko ne bi digao ruku na njega. To je rekao Saša Janković, pa to je rekao vaš politički prijatelj, pa to je rekao vaš istomišljenik, to nisam rekao ja. Znači, to su reči, ja sam citirao reči Saše Jankovića. Još da vas podsjetim na najnoviji biser vašeg velikana kulturne i umetničke scene u Srbiji, Sergeja Trifunovića. Pa kaže, šta se ovi bune protiv Legije? Legija bio jedan hrabar čovek, branio Srbe na Kosovu, doduše znao je ponekad po nekim beogradskim kafićima da nekome udari ćušku i da otkine minđušu, ali je inače bio pozitivan momak. Pa to su reči čoveka za koga ste vi do juče tvrdili da je neko ko će možda biti ministar kulture kad vi preuzmete vlast. Dakle, dobro je što su svi ustali, dobro je da ih narod vidi, dobro je da građani Srbije konačno vide ko su ljudi koji se navodno predstavljaju kao lideri opozicije u Srbiji i ko su ljudi koji navodno mogu da pobede Aleksandra Vučića. Super, pobedite, ali morate da pobedite na izborima. I ono što je jako dobro, da građani Srbije znaju, legla je uplata. Ne bi oni stajali džabe. Ništa oni u životu nisu radili džabe. Legla je uplata. E sad je samo pitanje, verovatno je malo dao Đilas, malo su dali Šiptari, malo su dali Englezi, malo su dali Amerikanci, malo je stiglo para iz Hrvatske, malo je stiglo iz Crne Gore, malo je stiglo iz Makedonije, stiglo je sa raznih strana, ali uglavnom uplata je legla i svaka im čast, opravdali su i do poslednjeg uloženog evra. Poslovnik Marković. 103. Predsednice, ja vas molim da verujem, iako malo pre niste čuli sve pretnje koje dobijamo moje koleginice prevashodno, ja vas molim da sada, bez obzira što će oni nastaviti, da nam prete da me slušate pažljivo. Gospođo predsednice, ovo nije obična sednica. Ovo je sednica u budžetu Republike Srbije za 2019. godinu, a to je najvažnija politika vlade, kako vlada Republike Srbije vidi da bi građani trebalo da žive u narednoj godini. Šta pokušava Srpska napredna stranka? Pokušava da ućutka predstavnike građana, ne samo da oni ne čuju naš glas ovde, nego da ne čuju šta se krije iza budžeta. Pokušavate na najgore moguće načine da nas
ponizite, a tako nešto vam neće uspeti samo iz jednog jedinog razloga. Gospođo predsednice, ja smatram da ste vi dramatično prekršili poslovnik i ovo će ući u istoriju parlamentarizma. Vi ste predsednica Narodne skupštine koja je oćutala šefa poslaničke grupe Srpske napredne stranke, koji je rekao da smo mi neprijatelji Srbije, da smo mi strani plaćenici, da smo mi organizovani u pakt protiv Srbije, da smo mi lopovi i ubice. To je rekao ponavljajući reči zvaničnika Bezbednostno-informativne agencije, koja je rekao da su delovi opozicionih stranaka, da su delovi medija, da su delovi nevladinih organizacija udruženi i da rade da su oni najozbiljnija i najopasnija bezbednost po Republiku Srbiju. Nakon toga imamo krvavu glavu jednog od lidera opozicije, Borka Stefanovića, koji pažljivo slušaju vaše reči, koji pažljivo slušaju ono što se dolazi iz parlamenta Republike Srbije. To nisu reči iz koje god stranke da pripadate, pripadate stranke i Srpske napredne stranke, vi ste ovde svi portparoli ideja i namera jednog čoveka, koja je isključiva namera da se glas opozicije ne čuje i neće stati ni pred kim. Neće stati da jednu televiziju proglasi ovde za izdajničku televiziju, da glumca koji se usudi da nešto kaže proglasi za izdajnika, za svakog čoveka koji danas u Srbiji ne pristaje da ćuti, da se povlači pred vama. U Narodnoj skupštini se mi proglašavamo predstavnici građana i mnogo važniji od nas. Nije to problem zbog poslanika ni Demokratske stranke, ni Socijaldemokratske stranke, ni Nove stranke, ni svih ovih stranaka koje danas ovde stoje, zbog građana Srbije koji su nas obavezali da ne ćutimo, da u njihovo ime govorimo. Nedopustivo je da ne reagujete kada se bilo ko, kada se bilo koji građanin Srbije proglašava stranim plaćenikom, izdajnikom, neprijateljem Srbije. Posledice živimo svakog dana. Posledice je između ostalog i krvava glava našeg kolega Borka Stefanovića. Nema teoretske šanse da se normalnim uslovima nastavi sednica o kojoj bi trebalo da govorimo zašto se ne vraćaju penzije penzionerima, zašto se nastavlja sa zabranom zapošljavanja, zašto se gradi nacionalni stadion u trenutku kada se majke i porodilje ponižavaju sa sitnicom, sa milostinjom koju dajete iz vlade. Ne postoji način, ukoliko drastično i dramatično ozbiljno ne reagujete ovo, da se u normalnim uslovima nastavi ova sednica. Samo u jednoj stvari ću se složiti sa vama, da se ovako ne raspravlja o najvažnijem zakonu, o budžetu, ali to ne dozvoljavate vi. Od trenutka kad ste zajedno svi ušli u salu do ove sekunde. Ali član 103 stav 8 važi i za vas. Pričali ste 3 minute 6 sekunde. Recite Petrović, izvolite. Ja sam iz Runjana isto. Znači ja glasam. Samo polako. Da čujemo još povrede poslovnika. Tako se diskutuje u budžetu danas. Hoćete skinuti masku, ne znam da li ste vi ili Dijana ili ko je. Da. Sandar Rašković Ivić. Javite se. Prijavite se, molim se. Gospođo predsednice, ja reklamiram poslovnik član 107, dostojanstvo Narodne skupštine. Zašto sam nosila masku sve vreme, sad sam morala da je skinem da biste mogli da me čujete. Ali naprosto, od ovolike količine mržnje, pogotovo mržnje koja dolazi od govora gospodina Martinovića, koji je predsednik poslaničke grupe Srpske napredne stranke, čovek ne može a da ne bude zgađen tom količinom mržnje i tom količinom fluida i naprosto mora da stavi masku da ne bi udisao isti vazduh. Dakle, on iz sednice u sednicu, a i sada, želi da zabašuri pravo stanje stvari i da sve nas iz opozicije toliko ocrni kao da se ovde nama sudi, tretira nas kao izdajnike, ubice, strane plaćenike, ljude koji su pravi ološ, a on je profesor fakulteta, i to ne jednog fakulteta, nego više fakulteta, pa i zbog njega neki dobijaju i otkaze kojima je to jedini posao, i to žene. Dakle, Aleksandar Martinović ovde nama sudi bez suda, on nama ovde sudi bez porode,
On se sada smeje, jer naravno ne zna što bi drugo rekao. Možda će za nekoliko godina, kad se stvari promene, reći pa priznajem, opet bio sam magarac. Pošto ovo nema veze sa povredom Poslovnika, nego ste sami sebi dali repliku, iako ne znam po kom osnovu, član 103 stav 8, naravno. Pa kome? Pa vas niko nije spomenuo. A niko vas i Šapca nije spomenuo. Niko. Možda bi voleli, ali nije. Član 104 stav 3. Pročitati pre nego što počnete da vičete. Polako, pa sve sam shvatila. Pa samo glup ne bi shvatio od jutra o čemu se radi ovde. Pustite me da vodim sednicu. Malo ja volim, vodim malo vi povrede Poslovnika i sve je jasno. Šta sad? Sutra nećete, dođite verovatno. Ja sam sve shvatila. Ana. Član 104 stav 3, repliku određuje neko drugi, a ne sam onaj koji hoće. Na član 1 amandman je podnela poslanica Borka Grubor.